Evo ti rješenja za tvoje probleme. Pedijatar, psihijatar... Aj, pustite to, oni treba da imaju. Koliko imaju? Ko treba da ima? A da, ko treba da ima? Psihijatar? To su budale. To su ovi kanački. Što je mene lečio? Godinama što je mene lečio? To je najvećija budala. Pa ja mogu da radim njegov posao. Ja ću raditi vaš posao za pola plate. Ja sam njemu otvoreno rekao. Nemojte se nervirati. Skovorovski čaj mene nešto ispituje. 50 gromo, bensedira. Šta? Zna samo da govori, nemojte se nervirati, nemojte se nervirati. Meni da su ruke bile slobodne. Takav je sad taj novi zakon. Znate, mora to tako. Ja sad gledam, a opet s druge strane. Jeste to sad na vas tako, ali koliko samo neispravnih vozila mi viđamo na ulicama koje prete bezbednosti saobraćaja, ja više tako gledam. I ne može to sad za... Da... Nemoj, Boškić, molim te. Nemoj, molim te, Boškić, da ti budeš krivac. Da tebe moje oči okrive kao krivca za sve moje probleme. Molim te, nemoj. Sad sam bio u zavičaju da mi pričaš o ispravnosti vozila, ti. Pa sad sam bio u zavičaju 5 puta, tamo i vamo, 3000 km sam prešao. 80 stepenija sam ja vozio, razumiješ ti nju, baliran ono s 1.14, a valjda je tamo je drugi vazduh, pa ona sva živne, još više, razumiješ ti gore. Pa nema, traktor se pokvario. Čime ću orati? Pa šta mi s koje orao? Ko je vukao plug? Čekaj, jebote, ja sam se sad setio. Pa kako ću ja vratit kući i tison? Ne znam, Đoko. Zvao me Jaroslav, završio je privatno. Jaroslav radi privatno, ima čento gradi, čovek kupio 89. I radi dole u alatnici. I neki dan sam sišao, to je para kao u turskom kupatilu. Digla se gore, kaže gotovo je. Ovako mi se digao i tison, znaš kako je živno, nema popadača više mišlja. I sve resera širio. Pa kako ću da vratit, pa ti si jedin imao dobru galeriju. Ne znam, Đoko, a to... Nemojte, molim vas, nemojte, meni je auto spreman za porođaj, znači potpuno je sve očišćeno, sve urađeno, stavljeno su sedišta za dete, gore mi je, na galeriji mi je onaj tule, tu ona stavila kofer za porođaj, ja galeriju nemam, znači koda ne postoji, nemojte ni da gledate. Galerija, tu smo je dokrećili, kažu mora biti originalni park treger, jebote, sunce, ja sam svojim rukama napravio moj park treger, moju galeriju. Pa sjeća sam ne cijevi, 3-4 sola pocinčanih i pola sola što su bili ovdje. Pa ja, to je moj originalni izum, pa nema bolje galerije, park tregera nije bilo u ovome gradu, jebote. Onda više stigu im neki novi šef i nadgleda, kaže ima korozija ako blatoban. Pa koji nema? Pa nađi mi ga sad koji nema kad se sole putevi, koji nema korozije. Pa dajte mi ljudi šmirglu za 10 minuta ću, razumijem. Moću ja kupiti preko puta, nije meni problem. Kaže, viče, ne može izaći napolje. I nas gledaju, kaže, Stiva, ako te pustimo, kaže, i naš... Ti šta sada radi? Jedino, Živana da zovem. Živan da dođe sa prikolicom. Pa, tu ima. Pa ne može da stane, izgužvaće se rese. Znaš kolike su mi rese? Baba prišila volka resa. Znaš ti koliki je naš i tison? 17 kvadrata površine. I sad treba da se to sve sjebe i da me zatvori opet u cisternu preko vikenda. Pa jebala te Lada, da te jebala Lada, najbolje auto. Dobro, sad šta je tu? Ajde, Dragane, nemojte, nije kraj sveta, gledaj se ovo. Znači, uzmete Ladu, sad oterate na otpad. Znam, teško je, znam, ali dobro došlo tako vrijeme, šta sad je? Na otpadu vi, realno, za nju, znači, možete dobijete pa 100-200 eura, može se uzme za Ladu. Sad ima ovih nemačkih, oni izbacuju dizele. Znači, može da se kupe, dodate još 3-4 hiljade, nema nijeca to ko pre, da mora ne znam koliko, 3-4 hiljade dodate i lepo uzmete pristojen auto koji možete da vozite, znači, eto, za neke minimalne pare, koliko su mi sad. Latinska Amerika, pa to je drugi svet. To je drugi svet. Šilovička kad je držala pržionice kafe, 12 pržionice kafe ima u Vršcu, ja išao sa njom i upao preko paru broda u slivori noka. 6 meseci su mi metilje vadili. Ma dajte, čeka, Đorđe. O, zna kakve je dono egzotične parazite veneričnog pojasa. I sad samo čeka da ih poseje po tvojoj njivi. Znam ja takve. Oni samo čekaju da dođu kući kod čoveka koji uredno radi, ima normalan posao. Jer oni, mi imamo slobodno radno vreme, mi smo umetnici, ja mogu kad ja hoću, imam svoje nadahnuće. I onda dođu, onda ko je, aj kao da gledamo stare slike. Sećaš se? Jel se sećaš ovog? Sećaš se? Sećam se. Ja spala ti. Prekinite, molim vas. Vidi, ja takve stvari mogu izuzetno dobro da platim. Plus 30 jaja mesečno kad odeš u penziju. Ali o jajima možemo još da pregovaramo. Samo te molim da odvojiš babu od onog džubreta i švalera,
onog Ristićevog dede. Upropastit će mi babu, čoveče. Načisto je zaludeo. Em je mlađi od nje, em je iz matičarske kuće. Em je švaler! Zamisli, molim te. Zamisli, neki dan mi je najozbiljnije rekla da hoće da se uda. Pa ne. Vidi, ako treba, ovim rukama napravit ću ti konjsku mesnicu. Ako treba, ovim rukama konjsku mesnicu. Šta? Kako bi šta ti da uradiš? Nemoj da me zajebavaš, ličina razjebo si tolike brakove, ne možeš jednu ustranu vezu. A nećeš. Dobro, ličina. Dobro, samo zapamti jednu stvar. Čvarkov Đorđe ne zaboravlja ličina. Ma, uoči, dođeš. Pa što nisi ostao u realitiju kad ti je tako lepo? Pa sad je ovo džok što ja govorim nakladna pamet. Da je ova nakladna pamet mi je bila prethodna, ostao bi ja duže nego... Dosadno mi bilo, brata. Stvarno mi bilo, ne mogu reći. Ja sam ih molio, daj da nešto radim. Daj, rješit ću vam ja cijevi, promijenit ću vam taj, stavit ću vam zeleni program. Dajte da vam malo ožbukam tu, da napravim novu i fasadu vani, to ne. Samo sjedi tvoj zadatak, sjedi, svađaj se, ubacuj, razumiješ ti? I šta će? Ja nisam to mogao, razumiješ? Ali, sad kad sam izišao, ja sam vidio koliko mene ljudi vole, koliko sam ja ostavio traga u tim srcima, jer ja lično mislim da oni je prepoznaju, da kažem, svog parnjaka. Kod Šiloba da kumovava patec, kako dođem, daj Draganu pivu, razumiješ ti? Pa to prija, ne mogu ja reći da ne prija. Jeb ga, trebao sam ostati još malo. Izgleda da to, vi ne možete vas dvojica to osjetiti. Nemate vi taj osjećaj. To je, kad čovjek dobije unuka, razumiješ ti, unučicu, nebitno, to se u njemu nešto razmekša, razumiješ ti? Kad postaneš djed, to je nešto u njemu nema. Nema, svaka mu čast. Ma, malo dete, mala briga. Viš ti sin moj u pečuju, koji možda ima već... Možda, ako ga imam... No, to su životne stvari o kojima priječu. Životne stvari, ali njegov otac je juče ispao, prava lavčina. Dobro, ne mogu, skidam kap. Svaka čast. A, da. Nije uopšte ličio na sebe. Majke mi. Ne, ne, ne. Ne, ja sam juče uvideo jednu stvar i evo sada ću priznati to pred svima. Čitav život sam žive u uverenju da je on đubre, namazano udbaš, koji samo gleda kako će da te potkaže, i privede u policiju, ne bili ti oduzeli ono malo zemlje što su ti ostavili kad su ti komunisti već prvi put uzeli. Čitav život sam mislio da je on podrepaš, da je politički i ovo lopovčina i džubre, a u stvari ja sam shvatio, on je samo čovjek sa stavom. Jer nijedan čovjek nije lađa da otplovi. Samo čovjek sa stavom. Bio je nekad prznica, priznajem. Ali Živana juče kako je rekao, ma ništa, ništa. Ništa, ništa, da, da. Ma ništa, ništa. Jesi vidio ono? No, sam se okrenuo. Nekad to da se desilo. Dok mu je Višenkruna bio telohranitelj ili da kažem partner. O, dobio, ovo je... Pa to bi čitala kafana legla na pod da im on po leđima igra. Ja sam bio prisutan u zelenoj pijaci, da ti kažem. Kad je natero čitavu kafanu da legne na pod i igra im po leđima, kazačok prihođi, ila da bere kačuća, sad će doći baš u Novi Sad. Druže moj, ne sme niko da bekne. Da vrisne, a kičva puce. Ali on je čovjek video da je postao deda, a to izgleda smekšava ljude. Sljedeći put idem svojom alficom, samo da se to... Pa ti normalan! Ti normalan, budalo jedna. Kako je svojom alficom? Ne radiš nikad! Zašto? Nikad! Ne mešaj babe i žabe! Šta kaže narod? Ne mešaj nikad! Suda! Službeno i privatno. Pa ti normalan da to kažeš? Znači da te neko čuje? Pa šta sad treba ja da radim? Jel ja treba, ako nema slučajno spajalica, da završim predmet parabuckom, ja da donesem svoje spajalice od kuće? Jel treba ja da donesem svoju klemicu, da ja klemicom onom spojim i da kažem evo gotovo je? Ili da donesem svoju pečatnu tintu? Treba da završam predmete neke hitno? Nema pečatne tinte. Šta ja treba od kuće? Imam kući bure pečatne tinte. Bure 200 litara od aditiva što mi je ostalo. Jel treba sada da donesem svoju pečatnu tintu, da ja udaram sa sobom? Pusti normalan. Ako te vide da to radiš, rukovodstvo, najpo si. To vrićite se na leđa. Direktor je nama dužan da obezbedi uslove za rad. Pa znaš kako ide, daš državnoj službi prst, uzet će ti cijelu ruku. 100%. Zadnji put kad sam ga vidio. Dobro, ja ne mogu da ne, kažem. Sad. Ovako kad ga vidiš. Ali misli stvarno, ona bosanska seljačina Skorojević. A ne, doktor, on ima specifičan ali ima specifičan, ali kaže on meni, da. Kaže, ovdje ću, Đorđe, kaže, imam, pravit će spavaću sobu i tu imate onaj dupli krevet, jel, bračni, a kaže, na plafon će da stavi ogledalo. Yes, yes. Pa kaže on njemu, šta ćete bi ogledalo na plafon? Pa na ogledalo i da na zid, ajde, kaže on. To je zato jasno neka... nam je, da. Zašto ide? Ono je prostora daje, razumiješ ti, veća soba izgleda. A i on se doseljava, jel?
Pa ne doselja, mislim, jednog dana možda, možda mu je to plan, razumiješ ti. Ali on to je sad pripremio, razumiješ ti, on je to sve picnuo, sredio, nema greške. Ne mogu ja reći, moj pojete, tetak ima par. Razumiješ ti, ali hoće da izdaje preko onog intraneta, jer to sad postoji neki, da, kako on to meni objasnio, program BNB. Razumiješ ti, i ti se iz bilo koja zemlja jebote sunce, možeš da kažem, tamo se zapljuneš na neki, kako se to kaže, da se tamo, ti se naručiš, jel? I tu ljudi dođu, sve se plaća, da kažem, ne vidi se, da kažem... Karticom se plati preko neća, da. Ja, meni je dao ključeve, razumiješ ti. I sad moja je obaveza, jel, da sam dobio tu mašinu, mile, da ja to idem kad dođu ti ljudi, da im dam ključeve. Ja to trebam održavati, jel, sve da bude čisto, i prati tu posteljinu i sve to, da kažem, kad, jel, oni dođu. Pa, znači, izradio vas je opet i uvalio vam đubre. Mislim, u prevodu. No, što me izradio, vrhunska mašina, mila. 35 godina. Ma, to je se pravilo tada traje vječno, jebo. To ti je ko golf dvojka, ti njega jednoga slupati, baciti u provaliju i onda s dobrim limarom ga možeš izvući. A ne razumijem ti, kažem ti, to je odlična vrhunska mašina. Ja, evo, izvin Boškić, ali ja potpisujem da je bolja sigurno od one što ti 3-4 godine mašinu, star koji si meni obično bio, kad ti joj radio kupatlo i trebao i kuhinju. Ako možemo da ne pominjemo, jesam, ali ako možemo da ne pominjemo joju i moja kupatila u istoj rečenici, jer znamo svi kako je bio strašan incident sa bideom. Pa šta, jes bio, a poslije one torture, a pa, šta me fal, pa ko da to ostaje? Šta kao, to je trajna mrlja. Pa, o, mogu se ti tuša malo razbiti, ono mi sam odsvoje. I šta se radi s tom mašinom? Šta, šta, pa nisam ja ništa, šta sam ja uradio, Anja popizdala, uzela telefon, nazvala iz one telefoneteke prve koji tamo nose. Jel da, i ovi došli za dva minuta i... Živana iz Ozona, druži. Živana iz Ozona. Živan iz Ozona su njima odneli mašinu. Živanu iz Ozona oni su dali mašinu koja ne radi. Doneli je na Pećeve salaše ispred radnje, stavili pivo kao to je njima šank. Ja sam video, slučajno sam tu da prolazio. Ostao je magnetić u obliku srca, zagrljeni Boškić i njegova žena, Recordedo de Madrid. Kad su bili u Madridu upoznati. Tako sam i poznao da je njihova mašina. A Živan i Zozon imaju kao firmu, znaš što? Imaju firmu za čišćenje podruma i tavana. Žizo, kao francuska firma. Živan na penziju ide i za... Čistimo podruma, ništa se ni ne razume. A ovaj kao nadzornik, on je kao glavni. On samo stoji Živan, sve nosi, mala mu je moja plata što sam mu ja davao. Mala mu je moja plata... Kič mu lomi, noseći teške stvari, Zozoni da pomogne. Šta kao nema ruku? On samo viče, ale, kao da je on žandar misantropea, Bože me oprosti. No. Majte, molim. Ali verite mi, Dragane, da sam vas spaso. Verite mi da sam vas spaso. Znači, ono je bilo već matero, već mi je dva put pracura. Dobro. Jeste, ja hoću da vam kažem samo da i u ovom slučaju, znači, mnogo je pametnije nekad, ne uzeti nešto. Znači, ne bolje ga nemati, nego imati đubre u kući. Ja vam... Marš, ajde, pa šta pričaš to? Sram te bilo. Samo kažu. Neće, đubre je možda Draganu blago. Ajde, o čemu pričaš. Umesto da podržiš kolegu, koji se zanovio, koji je kupio dono da te časti, ti tako se obraćaš njemu. Šta mi je američko ovo, američko ono? Šta je američko ovo, šta je američko? Šta su kao bojci? Čije je to beša? Ajde. To drugo je vrijeme bilo. Drugo se drugačije je bilo po nama, po selima. Šta smo mi znali koje nacije? Nismo mi gledali to tako, otkud ja znam? Johnny Wayne, Johnny Weiss, Miller. Pa nismo mi znali šta? Jel su kao indijanci, jel su lijane i majmuni? Nije bilo ni druga. Dobro, i šta treba da gleda po vama? Ajde, šta treba ona sada ode, dete i da ide, šta treba da gleda? Pa nešto, što nešto naše nema? Kvalitet, da kažem. Što nema nešto naše životno, da se pokaže kako se živi. Ma neće to oni snimati. A neće, ma, Dragane, nema, sila samo što stranac kaže. Ajde, molim, pa sila je to. Sila Boga ne moli Beganova majka. Nije nikad plakala. To se radi na svim poljima, nije samo vojna. Tako oni utiču na mozak. Visoko razvijene kulture su uvek u istoriji sebi podčinjavale manje razvijene kulture.
Jedino vi dođuš. Superheroj! Evo ga! On mene nameće superheroj. A šta, ajde da te vidim, izvini. Izvini što sam sad popizio. Ali, ajde čovjeka pauka da vidim da vraća kredit u Švajcarcima. Ajde, molim te da ga vidim. Kapetana Ameriku da vidi da danas dan hrani troje gladnih usta, nijedno ne radi žena, sin, djete, a drugi najstariji sin u Kanadi s unukom. Ajde da vidim onog šišća kako mi on. Da vidim plavog s čekićem, jebot sunce, da preživi u ovoj zemlji od prosječne plate. Je, baš bi njih volio da vidim kako to oni rade. Jedno mi žao onog jebiga zelenog, nešto mi je... Kako da kažem, ja bih ga nešto mi je blizak, taj kad se onako pocijepa, ljudi bježe od njega, podsjeti me malo na mog stresa metra, razumiješ, kad popije, isto tako on ko po zeleni, ljudi bježe od njega na svijest. Mislim, nebitno. Kako, super, jer sad su one glavni, a naš valjo jadni je budala. E, taj film neće da snimaju, a ja onda neću, pusti moje djete da gleda to. I sad je vama američki film kriv za to kako vi živite. Batman? Je vama kriv za kredit u Švajcarcima koji ste uzeli, jel ste htjeli da prođete bolje od svih ostalih koji su uzimali kredite u Švajcarcima? Molim! Jel sam u pravu? Pa u pravu. Šta smili? Ajaj, sunce moje milo. Ajoj, Srbijanca što se sti skupam u bufla s viršlom, jel? Pa evo, volili ste sa sirom, Đo? Pa, volim. Znači, dvije bufla sa sirom, to ti je po 3 dinara po glavljotini. Znači, uopšte nije do glupe bufla, kupit ću vam koje hoćete, ovo je ozbiljno. Znači, vidite, čeka, Đorđe, digitalizacija i modernizacija o kojoj su pričali već toliko je sad najzad stigla, verujte mi. Postajemo e-arhiva i elektronski, jeste, elektronski, bit ćemo svi deo e-uprave. Čeka, Đorđe, ukida se pečate, vidite mi šta priča. Više. Pa šta da ti udaramo što pečata? Šamar! Šamar ti udaramo. Čekaj, pa je moguće da si ti toliko glup? Evo, stani, nemoj Boškić, stani. Evo ovako. Ja, Boškić Glavanjoti, pri punoj svesti, malo pameti, jako smiješno, a zbog viška stambenog prostora ustupam stan... Koji ćemo stan, Dragane? Koji mu je dobar? U Laze Stajića, onaj dvosoban je bio. U Vase Stajića Draganu J... Tor, bez, si... Bez nadoknade. Izvini. Bez nadoknade. Bez nadoknade. Nemoj da li stane. Gotovo. Evo, Dragane, izvoli. E, hvala ti. Evo, Dragane, izvoli. Hvala. Nema pečat, znači mali. Uknjiženje može, ja. Pa jel vidiš? Pa jel vidiš budala blesama? Ukidanje, pečat. Pa šta ti, šta? Svaka budala će doći nešto žvrati, neće, ovo sam ja, jel? Da nema stručnog lica. Kao što je Đok Čvarko da može to da kažem svojim pečtom i ovjeri i potvrdi. Nemoj zajebavati, Boškiće. Pa papir ko papir ne vrijedi ništa, brate mili. Pa dobro, i treba da pomogne. On je sad savremeni, moderan otac. Ja sam. Može da uzme, ima porodiljsko za tate. Ajoj, Đok, nemoj ga sramoti. Šta? Ajoj, ala sramote. Pa nemoj ga, Đok, sramoti, molim. Šta? Nemoj ti mene da branit. Pa ne, pa ne. Ne. Pa ne, šta vi mene sad branite? Šta vi mene sad branite? Nije sramota. Šta je tu sramota? Ajde da sam uzao porodiljsku, čekaj, Đorđe. Šta je tu sramota? Znamo, bolje ne radnik. Ti si ne radnik. Šta je tu sramota? Nije sramota. Ja sam samo očekivao malo razumevanja. Tu ste me razočarali. Evo, bude mi od prvog dana. Od prvog dana me terate da radim ko konj po ceo dan, a znate u kakvom se sad situaciju. Malo da se razume, mlad otac. Malo, prvi korac i samo da mi prođu. Dobro, Boški. Ajde, kad već spominješ prve korake. Sad me smilje zove ubme, razumeš? Unervozila se, nakožila se nešto, neka nova uredba, nešto za porodilje, trudnice, šta je. I ona, postojam, žena mi imala Bumbaširević kako od nas u zgradi, razumiješ? Ti ta mala se njoj požela. I sad su one nakon štrešle, hoće one podršku, razumiješ? Hoće ne znam šta, to ne mre tako, mi smo sve bile. Sad to ima baba raznih, ima žena. Pa sad ja da ih vozim, niti znam šta, niti znam gdje. Da, pa čuo, jesam čuo tako, kad smo sad tu pred kraj trudnoće, pa kad smo išli u ovu školicu za trudnica, kad smo išli već u, kako kažu, društvenu,
Nema ni veze. I sad tamo. Aj sad možda je malo glupo reći, ali te žene, neke koje su imovinski malo siromašni ljudi. Mislim, ne mislim da je to neki grej, da je to loše. Daj, Boški, mislim, ljudi, da. Ajde, da. E, onda su tamo one pričale kao, jel nije sad više kao minimalna nadoknada, jel da, posle porodiljskih? Nije ista, nego može bude i 1000 dinara mesečno, ako je... 1000 dinara? Pa može da dođe i do toga samo. I onda su one siromašne, jadne, mislim. Pa kako će, da. A šta, ste vi gledali koliko je vama, jebiga, i vi spadate u tu grupu, da kažem. A, nismo još gledali zato što ima papirologije. E, pa vidiš, da ti kažem nešto. Ima i ovde papirologije. Pa znam, čekaj, i to sve mora ukoliko primeraka. Ovde ima baš jako puno papirologije i uzmi da radiš. I sad, posle toliko vremena, kada je mali na jedvite jade uspeo da postigne zgoditak, ovaj latinoamerički pevac Garinčo, ljubavnik, vraća se da ponovo razjebava po Novom Sadu. Tako je. Tako je, profesore. Znači, ja ne znam, uopšte ne pomažete, znači, ni malo. Znači, taj lik mene uopšte, vjerovatno je neki luzer, neopevani, razumijem, koji je sad došao ovde i sad on iz nekog razloga, ja ne znam kog, on sad hoće da upozna mene. Kakve ja i on veze na ovom svetu imamo? Mislim, on se tu, jel da, što smo imali. Ne, nebitno. Ali, mislim, i ne razumijem. To je završena priča. I za nju, i za mene. Nema potrebe mi više da se viđemo. Neću da se viđemo s tim. Šta mene zabole? Evo ti rješenja za tvoja problema. Ja ću ti ga dati. Drmni ga jedno, dva, tri, razumiješ ti, unoge, ne moraš u torzo. Rećemo, Đoko, ja svjedočit ćemo da je bilo u afektu, razumiješ ti, jer ljudi će to razumjeti da si bio porodit, da se ovaj vratio. Ti nisi ranije osuđivan, jel nisi osuđivan ranije? Sa ženom je bio. Odo. Stari ti je budžo, i on će ti pomoći, razumiješ ti. A taman ti dođe dvije, tri gornice, možda dobiješ, razumiješ ti? Tri. Bo, dobro, ali on će se lijepo ponašati, sigurno. Znači, dvije godine, razumiješ, tamo mali ili mala dok ti ne poraste, razumiješ ti? Taman vikendom ga vidiš, izbjegneš kad njeni dolaze i tako će tebe će tjerati iz stana, razumiješ? Lijepo se, opet imaš vremena da razmišljanje. Pročitaš neku lijepu knjigu, pa šta fali, razumiješ ti, mir, tišina, a ovdje moj Milan dođe čuvati mjesto, razumiješ ti, Đoko, na određeno ga primimo. Možemo na određeno. Pa na određeno i mislim, razumiješ ti.